Dobro, deda, javit ću mu se za roštilj, samo... Molim te, daj mi njegov broj telefona. Okej, piši. Ajde. Ja, pišeš? Pišem, samo reci, kreni, slobodno pričaš. Piši. 064 Dobro. 849 90 37. Čekaj. 064 849, jel Da, tako? 849 2047. Šta? Deda, aj molim te reci lepo. 2047, šta me tovariš ovdje? Stotinama i hiljadama. Pa ako si glup, nisi glup. Lepo sam ti rekao, to ti je Mića Flaster. Čekaj. Gluv je. Mića, ako ne čuje mobili, Zovi ga na kućni, obavezno. Dobro, pišem fiksni, ali čekaj, samo molim te, daj mi normalno broj. ajde, piši. 0, Dobro, 1, 7 848 321. Alo, me čuješ?